šesti deo, moja prva ljubav, idemo brzo i ja sam ušla sa tim mojim drugaricama u taj kafić na Novom Beogradu i odmah ono što sam videla, to su sve bili malo, ne malo, nego dosta starije osobe i žene i mladići i devojke. Ta moja drugarica imala stariju sestru, ona je tako s njom tu dolazila, ta njena starija sestra imala momka koja dolazi u taj kafić. Ja kad sam se pojavila, onako svi su momci onako me malo gledali, ja sam primetila tako te njihove poglede, zavodničke da tako kažem. Sele smo za jedan sto i počeli su momci da se nižu, jedan po jedan, da mi ispituju kako se zovem, kako sam lepa, kako sam ovo. Odjedanput za 5 minuta ja dobijam komplimente koje nisam dobijala nikada u životu. Ja sam imala ljubav, moju najveću na svetu, za koju znam da me je voleo, ali od njega nisam dobijala takve komplimente. On je bio verovatno i mlad, i neiskusan, i nije znao da to tako treba po neki put. Ja sam znala da me voli, ali ono što ženi stalno treba, to su ti komplimenti. Zato ja često znam da kažem, lako je osvojiti, ali je najteže ženu zadržati. I ja sam se odjedanput sam osetila se mnogo bitno, mnogo važno. Odjedanput tek onda sam shvatila da sam ja i lepa, i zgodna, i da sam poželjna, i da se sviđam muškarcima. I tako su, i onda jedanput te priče, ta drugarica, znaš, to je taj, ovo, svi su tako neki kao bitni likovi, nemam pojma, ja to ništa nisam imala pojma. Meni je bilo toliko lepo tamo, u stvari bilo mi je lepo zato što sam ja bila u centru pažnje tog trenutka. Ništa, završilo se to pijenje tog pića, krenula sam kući, susrela se s mojim društvom jer se završio taj koncert i dalje nastavila, bila sa mojim dečkom, išli na jednu klupu, ljubili se, ali sam sve vreme razmišljala o tome kako sam tamo dobijala te komplimente. U jednom trenutku sam ga pitala, jesam ja tebi lepa, a on mi je rekao, pa jesi, ali onako, pa jesi. A jesam ti zgodna? A onda on meni rekao, niska si. Ja ništa nisam rekla i ništa. Došla sam kući i razmišljala sve vreme o tome kako sam dobijala tako lepe komplimente da prosto ne mogu da verujem. Zašto sam ja do sada bila negde gde ne dobijam te komplimente. Uglavnom, i dalje ja volim moga dečka, naravno, međutim, sve više i više sam odlazila u taj kafić. Ja odem da se vidim s mojim dečkom, ako uspem na jedvite jade, i onda kažem da moram da se vratim kući i onda svratim u kafić do nekog vremena takvog da sam uvek kasnila i kući, jer sam smela do određenog vremena, ali da bi svratila u kafić moram da malo i kasnim. I onda su počeli opet sve veći i veći problemi u kući, jer ne dolazim kao na vreme, ali sam ja postala zavisna od tog kafića. I u tom kafiću sam ja čula takve neke stvari koje do tada nikad nisam čula. Čula sam o zavođenju, čula sam o nekim stvarima koje su meni bile strane. To su bili novobeogradski i zemunski mangupi koji su imali priče. Sad kad vratim film, bile su glupave, ali meni kao klinki tada sa 17 godina je to bilo sve veličanstveno, sve fenomenalno. I onda sam počela da razmišljam o jednom momku iz tog kafića. Pola tih ljudi u tom kafiću nisu među živima, onda znate o kakvim ljudima i o kojim ljudima je reč. O većini njih se pisalo i u novinama, tako da i to možete da pretpostavite ko su bili ti mladići. Ali eto, ja prosto sam bila mlada i glupava i prosto moj dečko nije umeo da me zadrži, tako što je trebao da unese turbulencije u našu vezu
novine, trebao je da mi govori tako neki put i lepe stvari i ja sam prestala da ga volim i zavolela nekog ko nije bio za voljenje, ali prosto srce ne bira. Tako da je ovo poučno za mladiće, da jednostavno devojku, ukoliko imate pored sebe koju volite, morate da negujete, jer ona, iako vas je volela i voli, kao što sam ja volila moju najveću ljubav na svetu, u jednom trenutku sam prestala da volim. Tako, to može svakom da se desi, tako da momci ne dozvolite to da se desi, a devojkama je poučno da laskanje ne znači ljubav i da mangupi znaju da laskaju, a da to ne znači da vas zaista neko voli. Ja sam moju najveću ljubav izgubila zato što sam potrčala za laskavošću i tu sam pogrešila. Dobro, ja sam prestala da volim, to ne možemo da biramo, ali nisam trebala sam malo razumnije da razmišljam i da malo više razmislim o svemu pre nego što sam donela odluku. Kako sam raskinula s mojim dečkom i šta se dešavalo, gledajte, mislim da je to 6. deo. Ćao.